Ja ne želim zaista da se bavim opštinskim odborom Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci, jer oni zaista nisu vredni da se bilo ko bavi njima, kamoli predsednik opštine. Ja zaista molim rukovodstvo Srpske napredne stranke i Kim Jong Aleksandra Vučića da ostavi Smederevsku Palanku na miru. Mi smo se izborili sa nestašicom vode, izborili smo se sa nestašicom struje, izborili smo se sa raznim nedaćama, izborit ćemo se i sa dovođenjem investitora u Smederevsku Palanku. Ja znam da nigde nijedna investicija nije otvorena i da je problem Srpskoj naprednoj stranci da kažu evo baš taj opozicioni predsednik opštine je baš doveo u tu opozicionu Smederevsku Palanku investiciju. Ja znam da je to njima politički poraz, ali znate kako, slušajući obećanja da će 2013. biti bolje, slušajući da će 2014. biti bolje, da će 2015. biti bolje, da će 2016. biti bolje, nemam šta drugo da kažem nego da je Aleksandar Vučić najveći lažov u srpskoj istoriji, da je Aleksandar Vučić lagao sve što je rekao. Ne želim zaista da se bavim tim njegovim lažima i obmanama, već želim samo da zaštitim građane Smederevske Palanke od neistina i od laži. Jedina istina je da će na izvorištu na Kiseljaku bolnica Stefan Visoki dobiti istu količinu vode koliko imala i godinama unazad. I jedino ono što će biti promenjeno, to je da će biti uređena tri vodomera kako bi se znalo koliko vode troši bolnica Stefan Visoki, koliko vode troši Kiseljak, koliko vode troši investitor. Jer znate kako, investitor neće da plaća troškove vode ni bolnici, ni Kiseljaku, niti će to raditi Kiseljak, a imamo tamo ružnu praksu, imamo i fotografije, žao mi što ih ovog puta nisam ponovio, obezbedit ću za sledeću konferenciju za štampu, gde oni kada napune te bazene, stave ono crevo i voda ide u kanalizaciju. Ja zaista molim i apelujem na sve ljude da se ne bave tim stvarima, ako žele da žive, rade i ostanu u Smederevskoj Palanci, bez obzira na političku pripadnost, svako koje građani Smederevske Palanke želi dobro našoj opštini, zna da je ovo odlična stvar, zna da će Smederevska Palanka, nažalost, svim opozicionim partijama 2015. godine konačno postati zdravstveni centar.